Ja sve nešto mislim. Glupo mi da kažem. Pa glupo da kažeš zato što 1000% imaš nešto glupo da kažeš. Molim te lijepo, koliko je puta naš Faruk vidio ovu, kako se zove ova? Nevenica. Ja, nju. Koliko je on puta bio... Koliko je on puta bio s njom? Koliko je bio s njom? Ja. Pa jednom, samo jednom i opa cupa za 9 mjeseci došao nam Damir. Ja, sumnjivo da Bog kaže. Aj ti sad zna, jel Damir? Misliš, je li Damir naš? Samo nemoj Boga da sam ja šta rekla, nije moje da se petljam u to. Pa ja? Boga pita s kim je ona mogla još biti u to vrijeme, a nama ga uvalila. Pa da, kad gledam Damira nako se ušpićio, ne puši, ne pije, ne mijenja ženske... Ama ništa nije na mene. Švika, da svirila. Ista ona materna kosa. Sunce tkalašano. Kukaviće jaje. Švika. A možda... Damir nije uopšte naš.